ili kotaš. Ovdje znači ide, upališ i gaši ga samo. Znaš koliko je dobro. Koliko ide na sat? Šta te boli kurac koliko ide na sat? Što koš govori? Pa šta te briga koliko ide na sat? Dobro, 25 ide! Koliko ide na sat? Dobro, Koliko ide na sat? 25, Koliko ide na sat? 25, evo tako! To nije sama rekao. Dobro, Nije sama rekao. evo sad gledam. Dobro. 25. Što fino ponašao sam. Hoć, 25. Kad te fino pita, fino odgovara. Joj! Pođat malo u facu. Dobro, 25 ide, druga. Ti. 25, evo sad pominjem gost. Dobro je. Šta dobro? Nije dobro. 25 ide, ali. Kad te pitam, onda nešto Izvini. odgovoriš. Dobro. Nikada. Aj, Ne, ti. joj!